došli u 8. tabelska do preživljavanja. Ova tabela će biti izrazito zanimljiva. Nastavit ćemo da proširimo onaj novi otok. Kad smo napravili tabel, tako imamo dosta, a sada počinjemo još samo moći ćemo i napravimo dosta. Još ćemo napraviti. Samo da prošli otok. Ljudi, ovo nije dobro. Ja sam potpuno zaboravila da je tamo jeste i nas pomoći. Nadam se da neće moći preko. Narijem ga. Čekat ćemo da ovo nije dobro. Nije dobro. Nije dobro. Kucirana vrata. Sad smo upravo kako došao je Ender. Andromeda, šta je ovo? Dobro to. Evo vi vas.